I uglavnom, dobro, dobije on 31. decembra prošle godine dobije stambeni. 31. decembra u 2 popodne mu jave da je dobio stambeni. To završavamo sve negde 4. 5. januara, tako nešto. Odustali od ovog stana i ostalo je 11.000 eura da se isplati moj stan. Pošto smo morali da povećamo vamo učešće i tako dalje. Ostalo, zahvaljujem se Bogdanu Iliću, izašao je u sekundi, znači nije ni dočekao rečenicu da mu se završi, samo je rekao rešeno, znači Ivanu je dao na ruke onako taj novac, isplatili znači moj stan, zahvaljujem se ovim putem, znači on to jako dobro zna, znači